Dobar dan i dobrodošli u novi video. Danas sa vama moja malenkost Milica i njena malenkost Medena, jer bez nje ne možemo nigde u posljednje vreme, ne znam šta se dešava, tako da će nam ona praviti društvo dok je ne dosadi. I onda će da se pokupi da ode jer joj se može, baš i briga. A nama što se ne može, mi ćemo da sedimo i dalje ovde. Želim da vas podsjetim sve, ako slučajno niste stisnuli dugme subscribe, stisnite, stvarno nama puno znači, a vas bukvalno ne košta ništa. I hvala vam unapred. Kao što vidite u naslovu videa, vi ste nas pitali neka pitanja u vezi kuće, našeg seljenja i davali ste neke konstatacije, savete, pa sam ja to odlučila da nekako uokvirim, sortiram i da to svedem na neki minimalan broj pitanja ili ti konstatacija i da vam odgovorim na to, ne da se ne mučim komentarima, nego se gubimo u pisanju negde i možda me ne razumete dovoljno, tako da ću vam ja i usmeno objasniti o čemu se tu radi. Pre nego što pređemo na taj deo, želim svima vama da se zahvalim koji ste čestitali selidbu. Hvala vam puno od srca, znam da nas čeka posao, ali sam stvarno jako uzbuđena i jedva čekam. Evo nas opet u dnevnoj sobi jer vreme je napolju nikako, kao da je jesen. Pre neki dan smo imali 22 stepena, bilo je vrućina i od tad nam pada kiša. Sad jedan dan je toplije, jedan hladnije, ali glavnom svaki dan je kiša. Tako da eto, još malo se družimo u ovom unutrašnjem prostoru i nadam se što pre izlazimo napolje i ne ulazimo do negde oktobra, novembra. Nadam se, zdravlje Bože, da će bude tako. Pa da krenemo na video. Jedna žena je pitala, ona je to već par puta pitala, ista žena, koliko ste platili kuću, tako da ću da preletim to brzinski kroz taj deo, ali taman eto i da znate ko želi da se upušta u tu priču kupovine kuće ili ga zanima uopšte kako to funkcioniše u Kanadi, sada ću vam reći. Kuća koju smo mi kupili, koja još uvek nije naša, ali je nadamo se da će biti, početna cena je bila 550.000. To smo mi vidjeli tek kada smo krenuli u potragu za kućom, bila je na tom marketu neko vreme i posle toga je prodavac spustio cenu na 450.000. Naše mišljenje je da je cena spuštena zato što su stanari unutra i niko ne želi, ko je potencijalni kupac, da se bakće sa stanarima kao što smo se mi baktali. Je li to dobra reč? Nema veze. Bili strpljivi ili kako god već. Znači, ja mislim da je to zbog toga cena spuštena 100.000. Mi imamo odobren kredit na 475.000. Naša agent za nekretnine nam je dala preporuku da odmah mi njima, iako je cena 450, ponudimo najviše što možemo, to je 475.000. Toliko smo ponudili, dobili smo odgovor od njih da oni traže 505. Uglavnom smo rekli mi nemamo više, odobreni smo na toliko i oni su prihvatili našu ponudu. To je ono što je bilo prvo i kuća je prodata za 475.000. Kasnije kada smo imali inspekciju kuće, koju smo mi platili, znači naša inspekcija, neke stvari smo vidjeli, pisali neke uslove, oni su odbijali tamo vamo i glavno smo mi onda njima rekli ok, onda da li želite spustiti cenu za $10.000. Oni su rekli da, tako da je kuća zvanično prodata za 465.000. Te probleme koje smo mi vidjeli, to nije ništa strašno. Mi smo već sve ispitali šta to može biti, koliko bi koštala popravka toga, manje više nije ni bitno, o tome ćemo u nekom drugom videu. Ali glavno smo eto na to spustili cenu. Tako da šta god vidite u nekoj kući možete cenu spuštati na osnovu toga ili tražiti da vam to poprave. Što nama više znači i da nam spuste cenu nego da poprave. Što se tiče konkretno tog problema i onda posle toga smo, pošto stanari trenutni koji žive u kući će da nose šporet, frižider, sve ostalo, ovo sam već pričala, samo skraćujem priču, mi smo onda od njih tražili da spuste cenu. U stvari smo tražili da nam obezbede sve te kućne aparate, frižider, šporet, mašine, sušilice i ostalo, ili da nam daju novac u vrednosti toga, ili mi smo rekli 5.000, oni su rekli u redu, neće oni da nam kupuju ništa, daće nam $5.000. Tih $5.000 neće spustiti cenu kuće, nego će oni nama valjda dati. Pretpostavljam da to tako ide, glavnom to je potpisano od strane nas i druge strane i advokati su tu između, tako da je to eto zvanično. Znači, kuća je prodata za 465.000 i još plus dobijemo mi 5.000 da kupimo šta nam treba od kućnih aparata.
To je to što se tiče tog pitanja i eto, drago mi je da sam odgovorila. Izvinite, pošto ste pitali više puta što ste čekali do sada. Kako ste kupili kuću, odakle vam drugu kuću, odakle vam novac i kako ćete da plaćate kad i sad na knap živite. Mi ne živimo na knap, živimo sasvim solidno i o tome sam pričala koliki su naši mesečni troškovi, da ima uštede, nema uštede jer smo mi takvi, da može da bude uštede dobre, može da bude. Drugu kuću smo kupili tako što smo uzeli novac iz prve kuće, to već imate u našem nekom prethodnom videu i to je ono zašto vam ja uvek pričam i govorila sam i u nekom od prethodnih videa, kupite kuću. Ne da biste imali kuću i da bi vam neko rekao ti si uspeo u životu, imaš kuću, nego kada imaš kuću imaš neku drugu sigurnost, imaš dosta onih vidljivih sigurnosti i znanih, ali imaš i nekih, ja to kažem, pozadinskih sigurnosti gde možeš da pomogneš sebi. Treba ti novac za nešto, za neku, moraš krov da menjaš, moraš nešto da renoviraš, ti uvek možeš da uzmeš novac iz te kuće i da duguješ na kredit za kuću, a kao i onda kažu pa da, ali opet si rob i duguješ još duže vremena, da, ali ako uzmeš novac iz kuće imaš kamatnu stopu, da kažemo maksimum 4,5, a ako uzmeš kredit od banke imaš kamatnu stopu najmanje 7-8, ne znam ni koliko se kreću sad. Pa to je neka čista logika stvari. Ja znam da neki ljudi ne razmišljaju u tom pravcu, ali jednostavno kad malo bolje razmisliš, pa bolje da duguješ novac po manjoj kamati nego po većoj. Pa ako si planirao da ga vratiš ranije kao kredit, onda ubaciš na kredit kuće. Zato kažem da je uvek bolje imati svoje nego rentati. Iako tu nema, po računima smo vidjeli neke velike razlike. Nosi svoje odgovornosti sa sobom, ali opet imaš i tu neku drugu sigurnost i oslonac. Sljedeće pitanje kaže cene kuće, ovo je meni fascinantno pitanje koje me plašilo u početku, pa sam onda skapirala pričajući sa Slobom i još par ljudi sa strane mi je to isto reklo i onda sam ja u stvari ukapirala. Kaže, cene kućama padaju ili su pale? Ko vam je rekao da sad kupite? Kao nije dobro vreme. Slažem se da nije dobro vreme. Cene jesu pale oko 7%, maksimum 7% kućama, gde spada i naša kuća. I moguće, vrlo je moguće da će da padaju još, ali to ne može da bude za stalno. Cena kuće prati neku proporciju koliko ti je property taksa ili ti taksa na imanje, tako da kažem na zemlju, a property taksa, ja se ne sjećam da je neko nekad rekao, pala mi je property taksa, manje plaćam nego prošle godine, znači da uvek raste i znači da će cena kućama da rastu, da prate to. Iako one sad pojeftine, property taksa neće biti jeftinija. Tako da proporcija je jasna da će da padnu još cene kućama, ja kažem, verovatno hoće u ovom sada periodu kada je ludilo u svetu i kada je Kanada zatvorila, da kažemo tako, granice za ulazak u nju, jako je teže ući na bilo koju vizu. Ne znam da li znate činjenicu da u 2026. ističe 1,5 miliona radnih dozvola u Kanadi, a odobrenje za permanent resident ili ti za stalni boravak je samo 336, ali neka bude i 350.000 ljudi. Tako da bit će teško što se tiče ove godine. I ja onda razmišljam, ok, sve to stoji tako. I Kanada neće dozvoliti možda još godinu, 2, 3 toliki ulazak, a možda i hoće. Nebitno. Cene kućama su pale i padaće, ok. Ali proći će i to vreme. Kanada je ogromna zemlja, kao što znate i sami, druga po veličini na svetu. I šta će biti sa tom zemljom? Ništa, zatvorit će se granice i to će tako da funkcioniše. Pa neće. Neće da funkcioniše tako, nego će zemlja da se gradi i da se zida i da dolaze ljudi i da naseljavaju. Jel? Kogod da bude, kažu uzet će i Amerika, ne znam, pretvara se u Indiju, pa kogod da uzme Kanadu neko, da sad aj dođemo i do tog ludila, da više nije Kanada, nego je neka druga zemlja osvoji i zove se nekako drugačije, šta? Staće, tako će sve da se zatvori i to tako stoji. Neće. Svaka zemlja će da radi na ekonomiji svojoj, što više ljudi dođe u zemlju, više će da radi
više će taksi da plati, zemlja će biti bogatija, znači moraju da se zidaju kuće. Da pada cena gorivu neće toliko da pada više, neće ni da pada ni drvetu za izradu kuće, ni ničemu neće da pada, tako da nije ta vaša priča vodu do negde. Ali kad se pogledam dalje, isto tako i satnice su se povećale. Svima su skočile satnice, bar u Ontariju, ali mislim da i u celoj Kanadi, da se i minimalac povećao. Kako se povećao minimalac? Ako se povećavaju i satnice koje su veće od minimalca. Znači, ako će da padne cene kućama, onda će da padnu i satnice. Ali to se neće desiti. Tako da to jeste da nam predstoji teži period, da, teži u smislu da ako ja mislim da prodam kuću, ne mogu da dobijem taj novac. A ja kuću ne mislim da prodajem, mislim da bude što duže u našem vlasništvu. Znači, potrebno je da se možda pregrmi sledeće 2, 3, pa neki i 5 godina. Pa neke i sledećih 10 godina nemam ja šta da pregrmim, jer to sam već pričala, većina kuća je već preprodata. Ja ne znam da li ima 10% kuća u Kanadi celoj da nisu prodate. Evo, ova naša je primer toga da nije prodata poslednjih 20 godina. Znači, naša kuća je kupljena za nekih 100, 120, 150 hiljada. Neki 200 prodaju za 400, a manje je od 150 sigurno. Tako da je jako mali broj tih kuća i tako da ne može toliko da padne. Može da bude krah berze, može da bude svašta, ali ne verujem da će to tako biti. I još jednom da se osvrnem na tu konstataciju, cene kućama su pale ili padaju i još će da padaju. Kako sad kupujete? Pa šta ću sad da sedim i da čekam da cene skoče da bi kupila? Mislim, čista logika. Znači, ide ti ulje na akciju, ne, pa neću da ga kupim na akcije, nego ću da čekam da poskupi, pa ću onda da idem da ga kupim. To je moje neko razmišljenje. Tako da, eto, ako se slažete sa mnom, i ako se ne slažete, naravno, pišite vaša mišljenja u komentarima. Više ste nego dobrodošli i naravno svaki komentar mi znači, bez obzira kakav god da je, jer onda svaki vaš komentar, i ako meni možda na prvu se ne učini da nije po mojoj volji, ok, ja ga pročitam ponovo i onda se zapitam u tom smeru i onda razrađujem i taj scenario. Meni stvarno svaki komentar znači, pogotovo kada je ova tema u pitanju, da vidim da li smo pogrešili ili nismo. Možda mi i jesmo pogrešili. Ja sam uvek govorila od početka, možda se mi upuštamo u nešto da nismo svesni u što se upuštamo, ali opet kažem, probala sam. Probali smo, videli smo, može, ne može, a i plus ostaje sve zabeleženo na YouTube-u, vama koji ste, ja uvek kažem, obični ljudi sa nekim normalnim poslovima, ništa nešto ekstra, pa da vidite da li ćete i vi da se upustite u tu priču ili nećete, da razmislite, da naučite iz naših grešaka i tako dalje i tako dalje. Mislim da je ja mislim da su ovi naši videi što se tiče kupovine kuće i ostalog, koga zanima stvarno jako poučni, da mogu dosta i da nauče i da vide eto kako smo mi radili i da li tako treba ili ne treba. Ako ne uspemo, mi jedan dan Sloba i ja sednemo ovako na krevet i kažemo, znate šta ljudi, mi smo sve prešli. Bili ste u pravu, ne ide. I eto, probali smo. Mi smo hteli, bili smo tvrdoglavi, vi ste nam govorili, ali mi smo probali i videli da ne ide. Zdravlje Bože da će to sve da bude dobro i da će da ide. Pa eto, družit ćemo se i dalje i vidjet ćemo dokle guramo i kako guramo. I poslednje pitanje ili konstatacija ili komentar vaš koji ste rekli, ja sam ga kao svela pod jedno pitanje, je onako najintrigantnije, da tako kažem, i verovatno će probuditi u vama najviše da pišete komentare, ali ja ću pokušati da objasnim, ali opet kažem, ko razume shvatit će. A to pitanje je kako da ne, sad ste kao rekli da se selite, znali ste odmah da ćete se seliti i da morate da se selite. Moram malo ovako da biram reči. Ja sam uvek vama, ja sam mogla vama odmah da kažem da, selimo se. Jer rekli smo da ćemo se selimo. Naravno da bi se selili ili nešto približno tome bi bilo, ali nismo bili sigurni šta ćemo. I ja opet kažem, ja se sa
kao što sam više puta rekla, sa nekim stvarima se ne igram u Kanadi, da me to ne zanima i ne želim, ali negde gde mogu da iskoristim nešto, pokušavam. Ne na uštrb nekog drugog i da nekom načinim zlo, ali pokušavam ako mogu. I onda sam razmišljala, pa ako taj neki stanar koji iznajmljuje nečiju kuću, stan, nebitno, može malo da savije zakon i da izbegne iseljavanje, da ne plati stanarinu, da iskoristi rupu u zakonu ovu ili onu. Isto tako i mi kao stanodavci možemo malo da savijemo zakon. Ne da savijemo zakon, nego da pronađemo neku rupu, da se prilagodimo, da to bude ovako ili onako. Na ovo pitanje neću dati konkretan odgovor, šta i kako, možemo za neku godinu pričati o tome. Možda i malo ranije, nebitno je. Ali glavnom imali smo mi tu dosta opcija koje su zakonski ispravne, dosta opcija možda zbog kojih se ne bi ja osjećala baš najbolje ili ne bi spavala najmirnije možda. Ne bih radila ništa protiv zakonito, ali bi recimo možda mogla da odem na sud i svakako ne bi me sud osudio, ali smo imali nekih opcija o kojima smo dobro razmišljali, mislim, razmišljali smo dobro o svim opcijama i ja mislim da je za sada, Sloba i ja mislimo, ne samo, mislim, moj je predlog bio koji je Sloba saslušao i eto tako smo u 10 minuta došli do tog zaključka da je ipak bolje da se mi preselimo kompletno svi i da budemo tamo umesto nekih drugih opcija koje smo imali. Kažem vam opet, svaki zakon u svakoj državi ima neku rupu gde možeš da se, ne rupu, gde možeš propust ili nešto da se prilagodiš i da uradiš nešto, ali jednostavno nismo hteli, uopšte ne želim svoj neki mir da kompromitujem time, da mi to uopšte stoji negde u glavi, iako bih bila zakonski i pravno ispravna, ali jednostavno nisam želela uopšte da imam neku presiju, opterećenje. Lakše mi je da idem na posao malo više i da zaradim nego da mislim o tome. Tako da to su uglavnom neka pitanja koje ste vi postavljali, pa sam ih ja svela sve pod neko opšte pitanje i mislim da sam odgovorila. Znači šta mogu da kažem, rekla sam, šta ne mogu, ko razume shvatit će. Kada dođe vreme možemo pričati o tome ili ako nekog zanima ko želi da se upusti u to vode, može da me kontaktira i da mu dam samo predlog, a naravno ne mogu da savjetujem nikog, samo mogu da dam moje znanje koje imam neko. Tako uvek sam govorila, znači, jako je bitno da imate u Kanadi prijatelje, a jako je bitno da imate neke ljude koji su dobri u svom poslu i koji znaju o čemu pričaju, bilo da su računovođe, advokati ili ostalo. Tako da birajte ljude, šta da vam kažem. Ovi naši ljudi koji nas savjetuju, većina njih su Kanađani ili neke druge nacionalnosti, nisu naši ljudi, tako da i sagledavamo sa svih strana. U Kanadi imate dosta i besplatnih pravnih savjeta koje možete da potražite, tako da smo se mi i to probali, tako da sve smo ispitali, ali opet kažem, eto, meni je do seljenja, treba mi malo promene, već mi je ovde možda malo i dosadilo, opet kažem, ne znam, možda i zima dugo trajala, pa mi je to dosadno ili nešto drugo u pitanju. Uglavnom, ja se jako radujem i imat ću u svakom slučaju više prostora za sebe i za našu porodicu, naravno. I imam još jednu novost za vas, zaboravila sam kažem prošlom videu, moram ovako da vam pokažem. Micika je oficijalno postala malo starija gospođa. Dobila sam naočare za čitanje, nije velika dioptrija, 1,25, znači samo za blizu, samo za čitanje, ali mi jako pomažu, nisam ni bila svesna koliko ne vidim i koliko su mi neke stvari bile mutne. Postavljajte pitanja, komentare, konstatacije, dajte savete, otvoreni smo za sve, stvarno nikog nisam izdvajala po imence, ničiji komentar mi nije, stvarno mi nije me povredio, uvredio ili mislim da je ružan, hvala vam. Ja volim, pogotovo kad se ovakve stvari rade neke životne, možda čak više i volim da me tako neko uputi na neke stvari da pogleda malo bolje.
Ostajte dobro, ne zaboravite subscribe, like, share i onaj hype zvezdu. I do nekih novih avantura ili nekog lepšeg vremena vidimo se. Ćao!